Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tragom zanatskog piva. Emisije za sve ljubitelje piva, ali i one koji će to tek postati, jer pivu ćete zavoleti uz naše priče o našim najboljim zanatskim pivarama. Nalazimo se na severu Srbije, u srcu Vojvodine, u Novom Sadu, jednom od najlepših gradova i turističkih destinacija na Balkanu. Za Novi Sad kažu da je grad sreće, ljubavi i tolerancije. Grad o kojem su ispevane najlepše pesme i koji je proglašen Evropskom prestonicom kulture za ovu godinu. Evropska prestonica kulture ustanovljena je 1985. godine kako bi se naglasilo bogatstvo i različitost evropskih kultura, ojačale kulturne veze među Evropljanima, spojili ljudi iz različitih evropskih zemalja, upoznali druge kulture, promovisalo uzajamno razumevanje i ojačao osjećaj evropejstva. Isto tako je i potreba da se pivari ujedine i okupe oko plemenitih ciljeva iznjedrila Udruženje kućnih pivara Srbije, koji nastoje da prošire pivsku kulturu. Udruženje promoviše kućno pivarstvo, edukuje svoje članove uz druženja, ali i razmenjuje iskustva u vezi sa nabavkom sirovina i prodajom opreme. U Udruženju kućnih pivara možete dobiti sve vrste saveta, ali i pomoć početnicima. Dozinka! Da li je tetka tu? Nije, upadaj! Aco, čao. Ćao. Hvala što ste nas pozvali danas da dođemo na kuvanje. Gde smo, šta smo i šta ćemo da radimo danas? Danas smo kod našeg dragog druga i voljenog člana osnivača Nikole Golića u Jazovčevoj pivari. Danas ćemo raditi dva piva iz jednog kuvanja. Zapravo pravimo Haze IPA-u. U suštini osnova je ista, kuvamo jednu sladovinu koju ćemo podeliti u dva fermentora. Pa će u kasnijim procesima ćemo dobiti dva različita. Tako je, stavit ćemo različite kvasce i različite kmeljeve u dry hop i vidjet ćemo kako može da se lepo eksperimentiše iz jednog kuvanja, da vidimo neke razlike i sličnosti šta možemo dobiti. Recepti su spremni? Recepti smo spremili, naravno. Ajde, hoćeš malo da nas provedeš gde smo, da hoćemo, vidimo kako hoćemo. To ćemo, Johnny nas čeka tamo. Pa... Ajmo. Nikola je već vredan. U kojoj smo fazi? U fazi smo pripreme. Znači, sada pripremamo sirovine, to je slad, i imat ćemo dodatke neke za predukomljavanje. Šta sad radimo? Merimo slad koji će ići na mlevenje, a sa obzirom da recept sadrži i neke nesladovane sirovine, to je pahuljice drugih žitarica, njih nećemo mleti. Znači, one idu cele? Tako je, one su kao pahuljice ove. Da, da, jesno. Imamo ovsene i pšenične, one idu cele i to je to. Sad je ukomljavanje, znači bukvalno pravimo čaj od slada od ječma, da bi taj ječam pustio te šećere koje to ćemo ono kasnije samljeli, kupati. Tako je, znači ono što smo samljeli stavili smo u vruću vodu, određene temperature naravno, i to ćemo ostaviti nekih sat vremena da se ukomljava, što bi se rekao. Da, određen, da, ne kuva, kasnije ćemo kuvamo. Sad će gospodin da provjeri temperaturu.
I koliko sad za ove naše recepte, koliko nam treba vremena do 100 komnika? Pa sat vremena. Tako, to je neki prosek, sat vremena, uglavnom se sve ukomljava, može i kraće, može i duže. Ima različitih varijanti ukomljavanja, ali mi smo danas odlučili ovo da ukomljamo sat vremena nekih 66, ili tako. To je neka optimalna temperatura da se izbaci ti šećer iz ječma i to je to. Ja i sve doživljavam kao predsjednik i sve. Pa naravno. Svi smo zajedni u tome. Dobar dan. Čao. Opa, ja sam dobio pravu informaciju. Šta imam? Pa evo, znaš šta, dobio informaciju ovdje da se možda nabavim neki ječam, treba mi nešto za ribolov. Pa mi kolom pivo ječma ima sigurno, da. Ko ti pivo? Pa inače, Mitar je kolega, isto snimaju, upravo, jesam ja to upao na snimanje? Da, imamo snimanje, tu smo u druženju pivara Srbije, kuvamo dva različita piva, tako da. Vratio si državi. Homemade varijanta. Mogu tvoji gledalci pogledaju da bacim, mislim. Tragom za nas kog piva. A šta tebi konkretno treba? Mi treba ječam za ribolov. Imate li malo da mi date, ne mogu nigdje da naći. Hraniš, baciš ječam. Hranim. Evo sad. Ja ne pravim ovu, ja ću ja drugu. Sad ću da pravim. Važi, hvala. Više, ne znam, ti ovdje dosta. Koliko ne, odlično. Imam za 2-3 pecanja. Ništa, mi ćemo dojeti neko pivo, vi upecite neku ribu, pa se... Dogovoren. Pozdravljam vas. Živ bio. Ćao. Sada merimo gustinu ove tečnosti, znači to je prvenac takozvani, to je najgušće, znači tu najviše ima šećera koji će se kasnije pretvarati u alkohol i pomoću ovih nekih mera ćemo kasnije izračunati koliko će pivo imati alkohola, znači koliko šećera se ekstraktovalo iz tog ječma. Piši. 1090. 1090? Da. Veljo, reci mi, ti si predsjednik udruženja. Da bi nam nešto više rekao, kad je uopšte počelo, kad ste osnovali udruženje i šta je neka priča iza toga, da ukratko objasnimo ljudima koja je vaša misija i šta se tu zbiva. Evo ovako. Udruženje kućnih pivara Srbije nastalo je kao potreba da se okupimo oko, da kažemo, plemenitih ciljeva i da udružimo snage da bi lakše mogli da nabavljamo sirovine, od broj 1, i da bi razmjenjivali neka iskustva u pitanju same tehnologije. Procesa, receptura i tako je. Znači, tu je najveći, da kažem, najveći akcenat na to jeste samo druženje i, da kažeš, proizvodnja piva. A kad je osnovno udruženje? Pa, udruženje je osnovno prošle godine u martu mesecu. Trenutno imamo oko 90 članova iz cijele Srbije, znači od Subotice do Vlasotince, tako da to je to. Znači, u suštini vi ste otvoreno tipa, ako neko sad gleda, na primjer, ove naše emisije, htio bi da počne kuva kući, naravno, znači, mogli bi da vam se jave za bilo kako pomoći, tako kako to funkcionuje. Tako je, pored mene tu postoji još velika grupa ljudi koja je uvijek voljena da pomogne novim članovima radi lakše proizvodnje samog piva. Svaka pomoć koju možemo da pružimo, ćemo pružiti. Iza sebe imamo otprilike nekih 4-5 godina iskustva po pitanju kućnog pivarstva, tako da to je to. Ljudi mogu da se priključe, znači nikakav problem nije, ko ima želju, volju i ko hoće da se bavi kućnim pivarstvom, može da pristupi udruženju i da, što kaže, ima nesebičnu pomoć u tome. Jasno, a je li organizujete neke skupove? Znam da je sad malo to sučupovo. A da, što se tiče trenutno ovakve situacije kakva jeste, je malo problematično, ali uglavnom, kućni pivari se skupljaju već tradicionalno jedno zadnje 3-4 godine. I onda se okupljate, testirate razne? Tako je, okupimo se, testiramo, znači, testiramo piva i probamo recepte i probamo piva, razmenjujemo iskustva što je najbitnije i druga stvar najbitnija, to je samo druženje. Apsolutno, da se dobro popije, da se dobro pojede. I pored toga, pored što znamo je da napravimo dobro pivo, znamo je da napravimo i dobru klupu, da kažem.
I tu je neka ovaj, čar samog druženja. Hedonizam, što kaže. Čist hedonizam. Tako je. Tako je priča. A recimo neki projekti možda nešto imate u budućnosti u planu, pa, što bi bilo drugačije, zanimljivo možda. Da, pa trenutno u nekom planu nam je da obavimo, zove, da napravimo neku edukaciju vezano za off flavor, to jest te strane ukuse koji se nalaze u pivu. Da kažemo neki nepoželjni ukus. Tako je, neki nepoželjni ukus ili dodaci koji nastaju. Edukacija za šire mase ili za... Naravno, za šire mase bit će otvoreno i za pivare kao pivare, ljudi da. Koji se bave generalno i proizvodnjom. A i konzumenti. I konzumenti, naravno. Poenta je da što više ljudi se edukuje, samim time da edukujemo ljude o raznim stilovima pivskim, a s druge strane da ih edukujemo i o tim neželjenim ukusima u pivu. Da, tako reći, ima i poželjnih ukusa u pivu i o tome treba napraviti, što kažem, treba napraviti edukaciju da znamo. Dobro da vam zvuči kao nešto što će da u nekom pogledu napravi bar paletu ukusa konzumenata i na taj način će možda zahtevati da kvalitet piva generalno raste gore. Pa, to je cijela svrha i poenta priče, jeste da udruženje, pored toga što članovima i naravno nama osigurava sveže sirovine, samim time najbitnije za pivo jesu te sveže sirovine, posebno hmelj. Pored toga postoji ta druga priča, jeste edukacije, to jest da ljudi imaju znanje i onda kad imaju neko znanje mogu lako i da prepoznaju kako da. Da li je pivo dobro, ispravno, neispravno i mogu da preduprede neke stvari u samoj tehnologiji proizvodnje od kućnog pivarstva pa i od generalno pivara koje se bave ovaj proizvodnjom krafta u Srbiji. To. Lepo, ajde da vidimo šta zviša, dokle smo stavili. Zdravi. Pivara Werneck iz istoimenog gradića u Bavarskoj osnovana je još 1617. godine, a prestala je da radi pre godinu dana zbog koronavirusa. Iako je preživjela svetske ratove, ekonomske krize i decenije pada potrošnje piva, posle 400 godina postojanja suočila se sa izazovom koji ne može da prebrodi. Ta mala pivara koja je vlasništvo iste porodice od 1861. godine otpustila je 15 stalno zaposlenih i više honoraraca i prekinula lokalnu tradiciju u mestu od 10.000 stanovnika. Male pivare su pre svega živele od snabdevanja kafana, a kako su kafane zatvorene, to će verovatno izazvati masovno zatvaranje tih svojevrsnih kućnih manufaktura koje su u mnogome zavisile i od održavanja lokalnih festivala. Nije im pomogla ni dostava piva i čaša na kućne adrese da bi se kupci mogli pridružiti online degustaciji. Po istraživanju udruženja pivara Nemačke, 87% pivara na početku pandemije je skratilo radno vreme, koristići vladin program koji isplaćuje do 60% neto plate, ali drugi programi poput olakšavanja, dobijanja kredita i odlaganja naplate poreza su im manje korisni. Holger Eichele, generalni sekretar Nemačkog udruženja pivara, rekao je da mnoge pivare neće preživeti ovu krizu, jer pored pivara koje su fokusirane na restorane, ima mnogo i takozvanih zanatskih pivara koje još nisu profitabilne, iako su doprinele da poslednjih godina ukupan broj proizvođača piva u Nemačkoj poraste na preko 1500. Sad je vreme da dodamo prvi hmelj. Šta to znači? Dodajemo hmelj za gorčinu. Ovo je hmelj tipa Magnum, to je sorte Magnum. Dodajemo ga u first world hopping. Šta to znači? Dodajemo ga pre ključanja sladovine, da ne bi došlo do... Prvo, dobit ćemo lepšu gorčinu. Drugo, neće doći do tolikog intenzivne reakcije sa sladovinom. Znači da neće krenuti da kipi sladovina u toj meri kao kad bismo dodali kad proključa.
i to je to. 12 grama na ovih 50 litara, posle dodajemo još neki gomilu hmelja za aromu. To je to. Se ključanju. Sada je temperatura neki 96 stepeni. Hmelj smo već ubacili, dolazi do konverzije alfa kiselina u gorke materije. Očekujemo da će temperatura pasti za jedno 3 stepena. Zašto se to dešava i ne treba da buni ljude? Zato što se tečnost na površini je hladnija, a tečnost dole na zagrevanju je toplija i dolazi do kretanja tečnosti indukcije i dolazi do blagog pada temperature. Kad se to desi, znamo da je blizu ključanja i onda računamo vreme, to je nekih 60 minuta za ovo pivo. Na kraju dodajemo hmelj. Hladimo za aromu, naravno. Šta je sad razlika hmelj za aromu, a šta je hmelj za gorčinu? Hmelj za gorčinu se dodaje na početku. Dolazi do isparavanja, kao što vidimo. Aromatične supstance su inače isparljive supstance. Zato će većina tih aromatičnih supstanci ispariti i ostaće samo gorčina koja dolazi do konverzije vremenom. Hmelj za aromu se dodaje pred kraj samog kuvanja, pred hlađenje, kako bismo zarobili te aromatične materije u samoj slabovini i preneli ih dalje na fermentaciju i u naše pivo. Sada ćemo uzeti uzorak pred ključanje da vidimo koliki je ekstrakt. Ono što će se desiti jeste da će neka količina ove sladovine, tj. Tečnosti, isporiti usled ključanja i proverit ćemo razliku. Šta nam ovo služi? Ovo nam služi kao neki reper da vidimo da li smo na dobrom putu, jer ovo je trenutak gde još uvijek možemo da popravimo naš ekstrakt, tj. One suve materije koje smo preveli u sladovinu i količinu alkohola koju ćemo dobiti na kraju. Znači, uzimamo uzorak, ispiramo posudu u kojoj uzimamo. Stavit ćemo je na hlađenje i proveriti ekstrakt. Znaćemo gde smo i to je to. Još jedna stvar, kada se sve ovo završi, kada ohladimo, prebacit ćemo sladovinu na fermentaciju, gde od ovih prostih šećera kvasac će ih jesti, znači dolazi će do nekih biohemijskih reakcija. Kvasac uzima šećere i pretvara ih u etanol i ugljen dioksid. Kada se to završi, mi ćemo dodati još hmelja i taj hmelj nam služi samo da dobijemo tu finu aromu u završnom pivu, znači na mirisu i na ukusu, a neće dolaziti do isparenja, zato što je negde temperatura nekih 18-19 stepeni i nema gde da nam pobegnu to aromatične supstance iz hmelja. 152? Jel vidim dobro ili? Dobro, to je to. 1050, sad ćemo to zapisati. Ključanje počelo. Tako je. U jednom trenutku će sad vidi se kako sad vrti. Sad kreneš da brojiš. 2 sata, znači do 3 se završava ključanje, pola sata malo hmelj radi svoje i prebacujemo ga na hlađenje. Pa mi stepeni slobodno. Nisam dono jeo. Da, da. Dobre. Ima je lijep jebog kilo, ovdje najlepši. Jasno, jasno sam. Rekao sam to. Snimaj ovo kurblanje. Sad smo došli do kraja kuvanja i radimo virkul. To je proces, znači spustimo temperaturu sladovine, ona je kuvala, kuvali smo pivo, i spustimo temperaturu na 80 stepeni i dodajemo hmelj. Time dobijamo to da hmelj ne baca neke gorčine, nešto, nego baca arome, ukuse i bit će jako lijepo pivo. Tako da, sad to radimo pola sata taj virpul i kasnije nastavljamo hlađenje. Pumpa recirkuliše i onda stavljamo u fermentor kvasac, za 7 malo mi ovo pada. Dobro. Sad hladimo. Hladimo, ali ne želimo, kad ohladimo, ne želimo da nam nešto uđe iz vazduha. U slabovinu koja ohlađe. Zato što pivo kad je vrelo, što god da uđe, to se dezinfikuje.
Sad smo došli do procesa hlađenja, znači hladimo pivo, pivo je kuvalo nekih 60 minuta i sad treba da ga ohladimo na temperaturu rada kvasca. Danas ćemo koristiti kvasac koji radi na nekih 15-20 stepeni i to radimo pomoću ovog chillera, to niste vidjeli, ali chiller je unutra. Ovdje ide hladna voda, prolazi kroz chiller i izlazi ovdje topla voda i upija temperaturu piva, time hladi pivo. Poenta je da ohladimo pivo na nekih 20 stepeni i onda zasejamo kvasac i stavljamo u fermentore i čekamo. I sada najljepši deo pravljenje piva, pranje. Preko 95% uspješnosti dobrog piva jeste dobra higijena. Znači moramo dobro da opremo sudove, pre kuvanja i fermentacije da ih dezinfikujemo i naravno posle svega da ih ponovo peremo. Tako da, Goliću, ako ste mislili da kuvate pivo, spremite se na teško pranje i konstantno pranje. Reci mi sad, to ide na hlađenje? Da, sad fermentacija. Kvasac treba da radi na određenoj temperaturi. Sad ćemo ga staviti u komoru i za dve nedelje ćemo probati što smo uradili. Eto. Znači, za dve nedelje imamo dva različita stila piva. Dve nedelje se nalazimo na istom mjestu. Od istog kuvanja. I vidimo što smo uradili. Važi. Ništa, ljudi, hvala vam na danas. Ugođaj u celom, skuvali smo, nadam se dobro bio. Vidimo se za dve, doći ćemo da završimo priču. Hvala vam još jednom. Živeli, čao ljudi. Evo, prošle dve nedelje, došli smo kod Nikole domaćina. Nikola, reci mi, je li proces sam fermentacije, sve prošlo po redu? Sve je teklo kako treba, bacili smo dry hop četvrti, peti dan, ostavili smo ga isto 4-5 dana. Jeste probao već pivo? Nisam. Opa, a? Znači premijera. Jesam, zdravo je, fino je, sve je dobro, sve je proteklo okej. Sad ćeš sam proceniti. Čovječe, miriše već sa točilice. Zvoli. Dok točiš se, osjeti miris. A, fino. Evo, prvo pivo, pravim zanansko pivo skuvano. Da, mutno je kao što smo htjeli. Gorko, hmeljeno. A, živjeli? Živjeli.
Ljudi, hvala što ste bili u još jednoj epizodi. Vidimo se neki sledeći put. Živeli!